vidite ga kako izgleda. Dolazak princa Filipa na maraton nije bio zanimljiv samo novinarima, već i njegovim beogradskim obožavateljkama koje su došle da mu daju podršku. Na njihovu veliku žalost, stariji sin blizanac prestolonaslednika Aleksandra Karađorđevića stigao je u Beograd u pratnji devojke Lucy Atwood, koja je pokazala da može da prati princa, čak i na stazi. Pred sam početak trke, Filip nije mnogo sumnjao u svoju fizičku spremnost. Nadam se da ću uspeti da završim trku jer sam u dobroj formi. Svoj sportski duh princ je pokazao prošle godine kada je za 4 sata pretrčao 42.195 metara. Trčao sam polumaraton prošle godine u Atini, ali sam veoma uzbuđen što to po prvi put činim u Beogradu. Iako je Filip Aleksandrov sin iz prvog braka, očigledno je da ovaj 27-godišnjak humani duh deli sa princezom Katarinom, jer je baš to i bio glavni razlog učešća na trci. Osim želje da ostanem u dobroj formi, cilj mi je da sakupim novac za fond princeze Katarine, koji je namenjen deci sa posebnim potrebama. Mislim da je to moralno i hrišćanski. Ovde sam sa prijateljima i nadam se da ćemo sakupiti što je moguće više novca. I dok se princeza Katarina i princ Aleksandar uveliko pripremaju za venčanje princa Vilijama i Kate Middleton, mi smo iskoristili priliku da Filipa, koji je nedavno stigao iz Londona, upitamo kako teku pripreme za kraljevsko venčanje. Pripreme idu veoma dobro. Mnogo je ljudi stiglo i veoma je uzbudljivo. A ko zna, možda i venčanje decenije inspiriše princa da uskoro i on zaprosi svoju devojku. Ono što je očigledno je da su Karađorđevići mladu Britanku prihvatili od srca.